Mali poskok. Odozgo pa. Odakle? Pa vidi, odozgo. Da. Ja ne mogu da vjerujem što se dešava. Ona šarka je. Nije baš ni mala, viš polomila se, popala, ali ostaće živo, nije njoj ništa. Ostaće ona nadoknadi to. Njoj glava samo kad je zdrava. I do glave može oliko. Nema šerovat. Ima šta ćemo? Jel si ikada ovo desilo slično nešto? Ne. Da odozgo pljusne. Kako je to Luja donijela, da je pokupla i da je pukla dole ovdje. Imamo zmiju na ulazu, druže. Jel dobar znak ili... Ne znam, ćemo li je ubiti? Nemoj ubijati. Ne znam koja je. Ako je otrovna,